Danas smo često svedoci različitih mišljenja o vakcinaciji dece. Iako je velika većina lekara i roditelja za vakcinaciju, čini se da je sve više onih koji su protiv ili su neodlučni. Pristalice vakcinacije ističu da je ona potpuno bezbedna i da predstavlja jedno od najvećih zdravstvenih otkrića 20. veka. U prilog tome tvrde kako su zahvaljujući vakcinaciji zaustavljene razne bolesti, uključujući rubeolu, difteriju, velike boginje, dečju paralizu i veliki kašalj, kao i da su životi miliona mališana spašeni. Takođe, dodaju da su neželjene reakcije na vakcine izuzetno retke. Protivnici vakcinacije kažu da dečiji imunni sistem može da se izbori sa većinom infekcija na prirodan način i da ubrizgavanje sumnjivih sastojaka vakcine u organizam deteta može da izazove neželjene efekte, uključujući epileptične napade, paralizu i fatalni ishod. Oni tvrde da su brojne studije pokazale da vakcine mogu da izazovu autizam, ADHD poremećaj i dijabetes. Pitali smo i vas šta mislite o roditeljima koji odluče da ne vakcinišu svoje dete. Pa svaki roditelj ima pravo da donese odluku u ime svog deteta, to je praktično neka zakonska obaveza, ali sa svakom odlukom ima i neku odgovornost, pa bih ja pre svega rekla treba dobro da razmisli i šta to nosi, to što neće vakcinisati decu, pre svega za njihovo dete, da li mogu doći u kontakt sa tim bolestima i šta im se može desiti, a i za ostalu decu. Tako da svaka odluka ima i neku odgovornost, tako da nije to samo neću vakcinisati dete, već i šta to može da donese. Pa u odnosu na to treba da donesu odluku. Pa mislim da je to sve stvar izbora i da u suštini i roditelji treba da odluče da će svoje dete da vakcinišu, a ne da budu primorani na to. Ja sam za vakcinu inače. Pošto ih, hvala Bogu, imam 3, znači ja jesam za. A svako ima neko svoje mišljenje, tako da ne znam šta da vam kažem, ali ja sam za. Znači moje mišljenje je za. Znači ja sam što bi se reklo. A ovi što su protiv, ne znam, možda bolje da nađete na nekog njih da pitate, ali uvek za zdravlje. Šta mislite o odluci nekih roditelja da ne vakcinišu svoje dete? Ne, slažem se sa tim i ja ću svoje dete vakcinisati. Pa mislim možda da je to i ispravno, jer poznam neke roditelje koji su vakcinisali svoje dete protiv dečje paralize, a dete je na kraju dobilo dečju paralizu. Dakle, mislim da treba deca da se vakcinišu, ali i roditelji pre vakcinacije da provere rok trajanja vakcine i da provere sve što se tiče vakcine i posledica po dete. Možda su i roditelji neki u pravu, ali ipak uz konsultaciju lekara trebalo bi da vakcinišu svoje dete. Pa mislim da sva deca treba da budu vakcinisana. Ja sam vakcinisan i ništa mi ne fali. Pa to je zakonska obaveza i treba svi to da urade. Znači, veliki je zdravstveni rizik ako se to ne bude radilo i mislim da to nije pametna odluka. Ja kao lekar ne podržavam to. Bilo da ste za vakcinaciju ili protiv, većina se ipak slaže. U oba slučaja roditelji se moraju dobro edukovati i biti svesni posledica. U okviru predizborne kampanje Krug za drugi krug, predsjednički kandidat i lider pokreta Dosta je bilo Saša Radulović posetio je danas Novi Bečej. Imamo priliku za promene, odnosno građani imaju priliku da promene sve. Ja znam da su ljudi digli ruke, da misle da ništa ne može se promeniti, da misle da su svi isti, ali nismo svi isti. U politici su kod nas uglavnom ljudi koji nisu bili ostvareni pre politike, nego se ostvaruju kroz politiku, odnosno bogate se oni i njihovo okruženje. Mi smo drugačiji, mi smo se ostvarili pre politike i ušli smo u politiku da bismo nešto promenili, da bi napravili red, sistem koji važi za sve građane. Zbog planiranih radova na električnoj mreži, Elektrodistribucija Zrenjanin obaveštava građane da će u sredu 29. marta u periodu od 10 do 11 časova bez struje ostati ulica Bašajitski put od broja 26 do broja 60. U slučaju loših vremenskih uslova, radovi će biti odloženi. Informacije o planiranim isključenjima struje možete pratiti preko sajta www.elektrovojvodina.rs.